toku je, dakle, sređivanje dokumentacije, donošenje odluke, dodeli ugovora, potpisivanje ugovora i očekujemo da sa tim aktivnostima krenemo negde oko 20. 25. maja. Tu imamo zaista dosta aktivnosti i u selima i u gradu. Na mnogo lokacija će slediti zamena vodovodne mreže od strane javnog preduzeća Vodovod, tako da i njih moramo tu da sačekamo, da tu dinamiku negde razvučemo do kraja godine, ali kažem, iz tog programa očekuje nas zaista dosta posla. Ja sam i prošlog puta pomenuo da je gradska uprava za te namene opredelila rekordan iznos od 125 miliona dinara samo za to redovno održavanje, a pomenuli ste i nekategorisane puteve, i ta nabavka je u toku i bilo je otvaranje ponuda, isto se očekuje završetak te papirologije i takođe negde u drugoj polovini maja početak i tih radova.